Na moj kanal, ja sam astrolog Alma. Danas nastavljam priču o pravilima za kreiranje želja, odnosno za kreiranje putem pisanja želja koje se rade ili u periodu zlatnih dana, koji sam opisala u svom videu Zlatni dani za zlatnu knjigu, i rade se takođe svakoga mladoga meseca. Mi imamo svakoga meseca mladi mesec i to je ta energija novoga početka koji podrazumeva dakle konjunkciju sunca i meseca, i svaki od znakova u kojem se nađe mesec je za nešto pogodan, za neke želje, za kreiranje nekih oblasti života. Tu pri kreiranju treba isključivo povezivati pravu emociju, dakle želja ne može ni jedna biti iskreirana umno i isključivo na osnovu umnih principa ukoliko nije povezana sa emocijom iz srca i ukoliko nije usklađena sa našim stvarnim istinskim potrebama i željama. Tako da sve je energija i na osnovu toga i postoji to ispunjenje naših želja, odnosno mogućnost kreiranja, ali energija podrazumeva da postoji i emocija. Dakle, postoje određena pravila koja se moraju poštovati da bi te želje prosto bile ispunjene na što brži i jednostavniji način, i ukoliko se ne držimo tih pravila, prosto stvari ne mogu da funkcionišu. Znači to su neke već proverene stvari kroz iskustva mnogih ljudi. Dakle, prva stvar je to vreme koje podrazumeva da je to uvek vreme mladoga meseca, da je to u okviru nekih 8 sati od egzaktne konjunkcije koja se dešava. Znači, uvek ćete imati moju najavu kad se to dešava tačno, ali u principu oni koji se koriste astrologijom ili po internetu često piše kada je tačno mlad mesec, možete da vidite znači i na taj način, ali kažem, ja ću svakako uvek najavljivati u kom znaku, čemu služi, šta kreiramo sada i dakle koje je tačno vreme. Znači, ko može, najbolje je naravno u samoj toj konjunkciji, u tom momentu, da se posveti kreiranju. Ko nema vremena da to uradi baš tada, znači najbolje u okviru 8 sati od egzaktne konjunkcije da se napišu te želje. Želje moraju da budu napisane isključivo na papiru, jer to nosi određenu energiju. I moje lično iskustvo govori da rađanje želja kroz kompjuter, u kucanjem ili čak ukucavanjem u mobilni ili možda audio snimanje želja ne daje uopšte rezultate kao njihovo zapisivanje, jer su reči formulisane na mnogo bolji način kada ih konkretno zapisujemo rukom, a energetski postoji drugačiji protok vezan za srčanu čakru iz koje treba da dolaze sve želje. Bilo bi dobro da poželite uvek na taj dan mladoga meseca, na taj moment, znači kad se dešava konjunkcija ili u okviru tih 8 sati, ili dakle u svom zlatnom periodu, da poželite više od jedne želje, ali ne više od 10 želja, barem ne koje se tiču, pogotovo kad je mlad mesec u pitanju, određene materije, određene oblasti, jer se svaki mlad mesec odnosi ipak na neku konkretniju oblast života gde daje najviše rezultata. Najbolje je da u određenoj oblasti uzmete u obzir više želja koje ćete jasno definisati. Dakle, želje moraju biti jasno sročene i jasno napisane. Ako želite, recimo, da poboljšate svoju poslovnu situaciju, možete nekoliko želja tu staviti u opticaj. Od toga da želite da imate
posao koji je recimo blizu kuće, pa druga stvar da želite da imate posao u kojem ćete dodatno da napredujete, pa na primjer da želite posao u kojem ćete imati timski rad i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije loše da se kratko i jasno definiše oko iste želje više stvari da bi se dobili u stvari najbolju moguću kreaciju za sebe. Želje se mogu menjati. Prva stvar ako dođe naravno do njihovog ostvarenja. Druga stvar, ukoliko još nešto želite da popravite u okviru date oblasti, iako je želja ostvarena, možete to ponovo želeti, znači formulisati na neki novi način, jer možda to što ste želi kada se ispunilo nije onaj neki krajnji cilj, dakle može se nastaviti dalje nadogradnja i napredak. Možete naravno menjati i skroz želje, pogotovo što svakoga meseca se menja znak u kojem će biti mlad mesec, se menjaju sve ostale planete. I suštinski je bitno da budete svesni da je vaša natalna karta originalni zapis na koji deluju i trenutni tranziti, jače ili slabije, i u zavisnosti od tih trenutnih energija će ići fokus na jednu vrstu želja, a drugi put na drugu vrstu želja. Morate biti svesni da su planete stalno u kretanju, da se 26.000 godina na zemlji nije ponovila ista natalna karta jer se planete nisu našle sve na istom mestu u različito vreme. Tako da je to jedan originalan pečat, originalan zapis koji vam daje moć upravo tog kreiranja vašeg originalnog. Zapisane želje trebaju se čuvati. Znači, ne trebate ih baciti nakon toga što ih zapišete. Da li ćete vi umeđu vremenu da ih čitate ili uopšte da razmišljate o njima, ili ćete samo da otpustite celu priču kao tu želju za vreme mladog meseca i da ne razmišljate o tome dok možda jednog dana ne sednete da pristate i vidite šta je realizovano. To sve zavisi od vašeg ličnog nekog osjećaja, kako je vama emocija bolje usklađena sa ostvarenjem želje. Da li kada ste stalno posvećeni toj nekoj želji i iščitavate stalno, ili više volite da otpustite odmah želju i da se dalje time ne opterećujete. Uvek obratite pažnju na to kako se osjećate dok zapisujete jednu želju. Samo ona želja koja je istinski usklađena sa vašom emocijom, ona želja koja će vas lično istinski radovati kada bude ostvarena, znači obratite pažnju na svoje osjećanja i samo takve želje trebaju biti zapisane. Ako zapisujete želje koje su tuđe na neki način, koje su dostignuće koje zahtevaju od vas vaši roditelji, okruženje, prijatelji, ukoliko radite to zbog nekog dokazivanja i takmičenja i imate taj neki nemir koji osjećate prilikom zapisivanja želje, nemojte je zapisati, to nije prava želja vašeg srca. Znači morate se osjećati srećno, mirno, spokojno dok zapisujete želju. I ako ste osetili da to nije odraz prave vaše ličnosti, da to nije nešto što jeste vaš lični cilj, najbolje da tu želju odložite za kasnije ako osjećate da ne znate, niste sigurni i niste mirni, spokojni, niste sigurni da je to zaista deo vas. Tako da ne postoji ništa iz prošlosti što je bitno da se uzme u obzir pri pisanju želje, što je kao neka vrsta limita. Dakle, nemojte sebi postavljati limit u odnosu na to šta je bilo, nego formirajte želju
prema želji svoga srca. Dakle, u smislu toga da je zaista sve apsolutno moguće da se ispuni. Naravno, u okviru, kažem, onih granica gde postoji i određena doza onoga što je suđeno, to je što ste striktno izabrali da prođete i tu negde ipak postoje granice. Znači, ta energija mladog meseca, gde se u stvari mesec ne vidi, mi ga ne vidimo u tom momentu, bez obzira da li je noć ili dan, dakle, ta konjunkcija sunca i meseca je veoma energetski moćna za delovanje anđelske energije, Božje energije ili delovanje energije univerzuma, kako god. I zato je važno da budete veoma otvoreni u tom razgovoru sa sobom šta je vaša stvarna želja i da to ne budu tuđi standardi, tuđe želje, tuđi snovi koje, eto, vama deluju da vama pasuju, da vam odgovaraju, pa da onda posle ispadne, eto, nije mi se ispunilo, što je moguće, znači, jer neće biti usklađeno sa vašim srcem. Uloga sudbine, kao što rekoh, postoji, znači tu postoji nešto što je vaša duša izabrala definitivno da prođe i ako se neke želje nisu uskladile sa pravim koracima koji negde morate proći kroz sudbinsku priču, može da se isto desi da ima zastoja, ali mi intuitivno znamo šta je naša duša izabrala da prođe. Uostalom, imate moj video o mesečevim čvorovima, imate i priliku naravno i da naručite analizu mesečevih čvorova svoje sudbine, imate moje priče o karmi na osnovu pozicije Saturna. To su te neke stvari koje smo mi izabrali da naučimo, da spoznamo, da bismo podigli mudrost svoje duše i možda počistili neku karmu porodičnu, kolektivnu, ličnu i tako dalje, šta smo se već dogovorili sa svojim srodnim dušama. I tu postoji, znači, neke limiti, ali, kažem, mi to uvek intuitivno znamo i osjećamo. To je naš mesec, znači, naša duša, ona zna zašto je došla, intuitivno zna i vrlo lako ćete isto tako dok zapisujete takve neke želje koje nisu u skladu sa vašom sudbinskom pričom da osetite tu neku nelagodnost, neprijatnost, neusklađenost sa željom. Želje koje se odnose na druge ljude, koje menjaju druge ljude, hoćete da kreirate drugog čoveka, to ne možete da radite. Znači, želje su limitirane isključivo na vas i možete sebe menjati i kreirati svoj život. Šta to znači? Ako recimo želite da imate divan, lep, skladan brak, a već recimo jeste u braku, imate muža i ne možete želju usmeravati na promenu toga, želim da se moj muž promeni u ponašanju i da počne više, recimo, da me ljubi i mazi. Ono što treba da poželite da imate skladnu, lepu vezu, odnos, nežan odnos u braku i da ne konkretizujete to. Da li će se kroz tu želju, kada se ispuni, odnos vašeg muža promeniti prema vama ili će to značiti da vi spoznajete kroz to ispunjenje želja da nikada nećete dobiti to u tom braku i da to znači da taj brak ne može biti više zadovoljavajući za vas i može vam se desiti neka nova priča. To znači, dakle, zavisi i koliko je ona druga strana spremna prosto da neke stvari promeni kod sebe i koliko ćete dopreti, da kažem, sa svojim željama, koliko će biti usklađena priča i želja te druge osobe.
Tako da ne možete direktno menjati druge ljude, ali možete imati pozitivan stav, pozitivnu želju u odnosu na neku situaciju, vašu životnu, i onda se usklađuju, znači, odnosi. Recimo, dobro, veoma često želimo da sačuvamo neki odnos, na primjer, i naravno, recimo, odnos sa decom, u vaspitanju dece može biti nekih problema, na primjer, da je dete nezainteresovano za školu. Ne možete formulisati želju, ja želim da moj sin bude više zainteresovan za školu, ali možete formulisati da želite da nađete pravi način komunikacije kojim ćete vi dokazati svome sinu da je to dobro za njega, da ćete popraviti, na taj način kroz svoju zdravu komunikaciju popraviti njegov odnos prema školi, recimo. I da će on raditi sve što treba oko škole na srećan način. Znači, ili da tražite, na primjer, da vam se ispuni želja da, ako je, na primjer, želja da se sačuva neki brak, znači bračni odnos, niste zadovoljni, da poželite da imate jaču podršku, da pružite jaču podršku svome mužu, da vidite pravi način, jasnu sliku šta je to potrebno sa vaše strane da se uradi da bi taj odnos procvetao, da bi se promenio, da bi bio srećniji. Kažem, opet to je s vaše strane, dakle, dejstvo, ali veoma često kada na taj način, u stvari, želeći da sebe poboljšate i više date, kroz tu želju i kroz taj odnos, vi dolazite i do poboljšanja odnosa sa dragim licima, roditeljima, partnerima, decom i tako dalje, isto tako i sa kolegama i gde god imate prijateljima, članovima familije. Gde god imate te neke, znači, zastoje gde vi mislite da nešto treba da se popravi, da neko vas možda oštećuje, pre svega treba da krenete od toga da želja treba da bude formulisana kao jasnija slika cijele situacije sa vaše strane i šta vi tu možete da uradite, a ne drugoga da menjate. Znači, ne možete reći koleginica neka tamo me nervira i ja želim da prestane da me nervira, to je bez veze, ali možete reći, znači, da želim da pronađem ja način da sarađujem sa svojom koleginicom tom i tom bolje, skladnije, da je bolja komunikacija, ili želim da razumem zašto, želim da imam jasnoću, da razumem zašto je takva i takva situacija kod neke osobe i da na taj način probudim u sebi empatiju za tu osobu i tako dalje. Znači, uglavnom polazite od promena sebe i ne možete smišljati želje za druge. Imajte na umu da neke želje će duže trebati da se ispune, neke manje. Opet, kažem, sve zavisi koliko ste emotivno u to uneli sebe, odnosno koliko ste emotivno usklađeni, koliko ste zaista spokojni, mirni, radosni i usklađeni sa tom željom koju želite, a koliko se zapravo opterećujete sa prošlošću koja je bila, sa iskustvom koje ste već imali, ili možda, da kažem, niste spremni da dočekate ispunjenje neke želje, znači nedostaju još tu neki elementi. Tako da budite uporni u pisanju nekih želja ako vam se ne ispunjavaju, uvek naravno na mlad mesec, i menjajte, kako se vi menjate i možda menjate svoje želje, neka razmišljanja ili dopunjavate
neke ideje, radite na tim željama. Kada sednete da ih zapisujete, nemojte samo ofrlje da ih ponavljate u smislu toga da ste se sigurno možda vi i promenili i da kažem sazreli u nekim stvarima i promenili ugao gledanja i upravo ta neka energija usmeravanja na jednu želju vam je dala da u stvari ta želja nije ispunjena, ali jasnije vidite neku sliku vezano za tu želju, što je isto tako put ka ispunjenju te želje. Tako da gledajte i te signale koje dobijate vezano za neku želju na samom putu ostvarenja želje. Vodite računa o tome koliko vas osjećaj neke krivice ili možda povređenosti vuče da se iskrivljuje vaša želja, odnosno da na taj način odlažete njeno ispunjenje ili sebe sputavate da živite na najbolji mogući način, jer zapravo niste potpuno sigurni da kao zaslužujete ili da želite da se neka želja ispuni, odnosno da se neke stvari srede i usklade, kao da vam je lakše da ostanete u problemu jer ste na to navikli i na neki način čak ostajući u problemu želite nekom drugom isto da nabacite krivicu. Preuzimajte odgovornost za svoje kreiranje, za svoj život i ne utapajte se nikada u tu neku ulogu žrtve i naravno ne sužavajte svoje mogućnosti uspeha oslanjajući se na upravo ta neka razmišljanja iz prošlosti, na iskustva koja su se desila i na osnovu tog nekog feelinga povređenosti, sujete koja vam radi, jer, kažem, onda definitivno neće moći da dođe do adekvatne promene. Oblasti koje su vam veoma velike blokade u životu, možda imate neki veliki zdravstveni problem, veliki konflikt neki, loš odnos, velike finansijske probleme, velike poslovne zastoje, šta god da je u pitanju, gde god je veći problem prisutan, tu je potrebno da se više baci fokus, odnosno da se više želja odnose na te oblasti koje su vam u zastoju. Jer je činjenica da ono što vam najviše gori, odnosno ono što je najviše opterećeno u vašem životu, mora biti prvo rešeno da bi se sve ostalo dalje rasplitalo. Dakle, prvo se fokusirate da rešite to što je u najgorem stanju, da tako kažem, i puno želja koncentrišete upravo oko te situacije na jasan način formulišući svoje želje. Imajte poverenja u sebe, imajte poverenja u svoju emociju ako osjećate da je ona i dalje prisutna, da je želja tu dugo vremena prisutna, da se nije ostvarila, nastavite da je ponavljate i zapisujete dokle god ne bude ostvarena. Prava moć kreiranja svoga života je zapravo u tom osjećaju koji imate da držite život u svojim rukama i da možete da ga sami promenite, da možete sami uticati. Zato što samim tim što se tako osjećate da je moć u vašim rukama i da vi možete nešto da promenite i da možete uticati na tok svoga života, daje vam promenu energije, emocije, raspoloženja, što odmah dovodi do poboljšanja u vašem životu. I to je taj međusobni, znači povezani odnos u kreiranju želje, znači koji posle dovodi i do ispunjenja želja zapravo. Ako dođe do novih stvari, novih energija, novih promena, odmah nakon što ste zapisali želje i vi osjećate da su stvari počele da se menjaju, morate prihvatiti te promene, ne smete im se opirati, ne smete se prepuštati starim navikama, jer onda sprečavate ostvarenje svojih želja. Potrudite se da jasno definišete
rečima svoje želje, da budete precizni, da to bude na pozitivan način zapisano, kažem jasno, konkretno, bez nekih uopštenih poštapalica, nego da se konkretno zna šta želite, a ukoliko niste potpuno sigurni u pozitivnu nameru ili smernicu vaše želje, možete uvek staviti napomenu da želite da se to dogodi na najbolji mogući način za vas, znači ono što je u skladu sa vašom dušom. Na taj način blokade koje imate možda kroz karmičke prepreke i iskustva koja ste stekli u prethodnim i u sadašnjem životu, uverenja koja vas mogu kočiti, mogu biti na neki način umanjena, odnosno neće predstavljati blokadu u ispunjenju želja. Zato što veoma često imamo uverenja da ne možemo imati određenu vrstu veze, određenu vrstu odnosa, određenu vrstu posla, određenu vrstu bogatstva i tako dalje. Imamo neke uverenja koje smo usvojili i smatramo da postoje limiti u toj sreći. Postoji često kod ljudi strah, na primjer, od uspeha, od bogatstva, ako budu imali veliki novac, da će to ujedno značiti da će se razboleti, da će imati porušene odnose i tako dalje. Tako da stavljajte napomenu, recimo, želim da imam puno novca na način koji je to najbolji mogući za mene i u skladu sa mojom dušom. Želje koje vam zvuče logično, koje vam zvuče kao logično za neku datu situaciju, ali nisu emotivno potkovane sa vašom pravom emocijom, ne osjećate se skroz harmonizovano sa time, bolje da ne zapisujete jer će najverovatnije biti neuspešno, znači neće se ispuniti samim tim što je to nešto što vi možda smatrate da treba da uradite po nekom pravilu, uverenju, shvatanju, osjećate neku odgovornost i tako dalje. Ne požurite sebe da želite neke želje za koje realno niste spremni, nego radite to, kažem, samo zato što tako treba. Recimo, promena nekih nezdravih navika kao što je ostavljanje cigareta može kod vas, ako pisanje te želje, na primjer, želim da se odviknem od cigareta i da želja za cigaretom skroz prestane, a istovremeno u sebi osjećate otpor ogroman dok pišete tu želju i feeling kako će to za vas biti previše stresno ako se bude desilo, znači bilo koja vrsta negativne emocije koja se aktivira prilikom takvog pisanja želje, znak vam je da niste još spremni za tu želju. Držite želje odvojene jedne od drugih, nemojte zbuđavati u okviru jedne rečenice više želja, više oblasti koje treba da budu pokrivene, što više raščlanite u stvari vaše želje koje su odraz vaših emocija, emotivnih potreba, to je veća šansa za njihovo ispunjenje. I na kraju da kažem, u svemu ovome ne zaboravite da je sve to, kao i ceo život, jedna velika igra, eksperiment, da posmatrate to bez one, da kažem, pritiska, ogorčenosti, bez tih nekih negativnih emocija, strahova, panike, šta, kako i tako dalje. Znači, ne zaboravite da se igrate isprobavajući ispunjenje svojih želja, isprobavajući moć zlatnih dana koje sam navela u mom videu, da može svako da izračuna na osnovu svog horoskopa i da isprobavate moć mladog meseca za ispunjenje želja. Možete krenuti eksperimentalno, nekih malih željica, da vidite kako će to da funkcioniše, da biste možda stekli sigurnost, osetili da to radi, da to funkcioniše, možda vam je potreban takav neki dokaz i zato ne zaboravite u svemu ovome da se ipak na kraju igrate i da uživate u tom putovanju do ostvarenja želja. Pozdrav!